Mi muslimani vjerujemo shodno kuranskim istinama da je uzvišeni Allah stvorio čovjeka s ciljem i da je čovjek na dunjaluku na ispitu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odmah u početku sure Mulk: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. On je taj, uzvišeni Allah dželešanu, koji je stvorio smrt i stvorio je život da bi vas iskušao ko će se bolje ponašati. Imam Ibn Kathir, rahmetullahi alejhi, navodi u komentaru ovog ajeta činjenicu da Allah dželešanu nije kazao ko će više učiniti, već ko će bolji, čija djela će biti iskrenija prema Allahu subhanahu wa ta'ala.